Ćao ljudi i dobrodošli u moj novi video, ovakav intro, zato što 16. put pokušavam da snimim. Ćao ljudi i dobrodošli u moj novi video. Ćao ljudi i dobrodošli u moj novi video, konačno. Opet, svaki video ako ste primetili, govorim konačno, mogu da napravim onu kompilaciju pa kao za neki intro. Verovatno se pitate zašto nosim kapu u kući, ne znam. Kao što vidite, stavila sam čak i crni krajon ispod i obukla sam ovaj džemper, dola sam u trenerci, ne može se pobeći. Ili se previše raspričam da sam sama sebi dosadna, ili ne umem da odgovorim na pitanje, u smislu potpuno izgubi moj odgovor poentu. Tako da, ajmo! Pokušaj broj 1000. Malo sam se opet sredila, čak sam stavila posle 1000 godina krajon dole, tako da, bravo za mene. Ajmo prvo od lakših pitanja. Brijanje, depilacija, epilacija. Dakle, reći ću vam isto što sam rekla mojim sestrama od 14 godina, ili sad imaju 15. Brijanje izbegavajte kad vam je najnužnije, molim vas, nemojte se brijati. Zašto? Zato što vam dlake ojačaju, zato što onda morate non stop da se brijete, zato što ukoliko želite da se vratite na depilaciju, prvih par depilacija će vam biti bolno. Meni je najbolja opcija, ukoliko ste u mogućnosti, da idete na epilaciju, i to onih delova tela koji su baš onako kritični. Znam da epilacija ume da bude jako skupa, zato vam predlažem Princess, čini mi se zove Epil Center. Ja sam išla tamo 3 puta kod njih za pazuh, recimo, i posle prvog puta ja 2 nedelje se nisam pipnula pazuh, neverovatno. Pazuh mi je, recimo, bio jako bolan. I nisam mogla da izdržim više od 3, ali kod njih hoću da se vratim na donji deo nogu, dakle od kolena naniže, a za bikini zonu tu se ne bi usudila. Tu ću da idem kod jedne žene Nade, ona jeste skuplja, ali išla sam jednom kod nje na tu epilaciju, na jedan tretman. Ja odem, vidite, ja odem na 1-2-3 tretmana i onda više ne odem. Ali već sam, ništa me nije bolelo, a već sam videla učinak. Tako da ako budete želeli od Nade broj, poslaću vam. Ako žena uopšte radi, moram da je pustim poruku. Uglavnom, zašto sam vam rekla za taj Princess Epil Center ili kako se već zove? Zato što je znatno jeftiniji, a taj laser je bezbedan. Bolno je, da se razumemo. Ko nema prag bola, neki veliki, kao ja, bit će vam jako bolno. Ali recimo, pazuk je koštao 1000 dinara, sad lupiću, mislim da su od kolena naniže 4000. Tako nešto mi se čini, po epilaciji. Odete tamo i ona vam kaže, žena, u odnosu na vaše dlake, koliko ćete puta trebati da radite neku zonu. Što se tiče depilacije, ja idem na depilaciju ruku i butina i bukvalno ja zaista nemam dlake. Znači, posljednji put sam bila, ima 3 meseca, 2,5 za ruke i za butine, ali recimo problem su mi, dakle, donji deo nogu zbog brijanja, zato vam kažem, molim vas, ako možete pre idite na epilaciju nego da brijete. Ili idite redovnije na depilaciju. To vam je što se tiče toga. Ljubav za ceo život, mit ili zaista postoji? Ljubav za ceo život kao ljubav mislim da postoji, ali ne ona ljubav koju mi gledamo u filmovima ili ona početna zaljubljenost gde kad sedite pored nekog pa vam se stomak uvije i to zaista ne, to vremenom prođe i to nije ništa sa strašno i ne treba nekog da bedači, nego prosto se razvija neka druga vrsta ljubavi. Ne možete bez te osobe i znate kako diše, ali to nije ta ljubav što gledate u filmovima da se jedni i drugi bacaju u naručje. Tako da postoji, ali drugačija vrsta ljubavi. I sad naravno sve zavisi od čoveka do čoveka, kako funkcionišu to dvoje u vezi, u odnosu itd. itd. Posle, koliko je okej spavati sa momkom? I mislim da je pisalo kada ste već bili sa jednim momkom, pa
i izgubili tad nevinost, a onda sa drugim ulazite u vezu. Sve vas savjetujem ko moja sestra, ja im već sad punim glavu, pazite ovo, pazite ono i tako dalje. To treba da činite u onom trenutku kad vi to osjetite i moj vam je savjet da ne brzate, da ne srljate, nema potrebe da igde žurite i pritom uvek je i lepa ta neizvesnost. Tako da u onom trenutku, znači kad se već vi sad sa drugim momkom, kad vas ponesu emocije, kad osjetite da ste sigurni u tog momka, u taj neki vaš odnos, ne u smislu kao da ste sigurni za brak i to, ali prosto da je u suštini on okej. Okay. Šta za tebe podrazumeva zdrav odnos između muža i žene? To je nešto što pričam u svakom drugom, ja mislim, u ovom videu. Po meni zdrav odnos između muža i žene se zasniva na prijateljstvu. Mislim da je zdrav odnos volja dvoje ljudi da konstantno neguju odnos, da rade na odnosu, da se bore za jedno za drugo. I naravno razgovor, da nema tabua, opet se ponavljam, da ono što vam padne na pamet, da ste vi u mogućnosti da kažete svom partneru. Koliko god to idiotski zvučalo, koliko god to zvučalo, pa ne znam, strašno, čudno ili nenormalno, da imate tu slobodu da kažete tom nekom i da vas on neće gledati kao idiota. Trip neželjene trudnoće. Svakog mjeseca pre ciklusa. Dakle, ljudi, ono što moram svima da kažem jeste da koristite zaštitu u kojem god obliku. Ukoliko, pošto sam imala dosta pitanja i za one baby pilule, antibaby pilule, ja stvarno nikad nisam koristila. Pokušala sam jasmin pilule, međutim, jako mi je bilo muka i jako sam imala velike promjene raspoloženja. Ali ukoliko je to zaista bitna tema, pozvaću jednog ozbiljnog ginekologa koja radi u Medigroup i pitaću je da snimimo prosto kratak video na tu temu ako vama bude odgovaralo. Što se tiče konkretno ovog pitanja trip neželjene trudnoće, dakle, ja razumijem da ste čuli dosta priča kako neko lako može da ostane u drugom stanju, ali nije baš to toliko lako i naravno morate da se pazite. I pritom zaštita broj 1, tako da ukoliko ne snimim ovaj video sa ovim ginekologom, pišite mi vaše mišljenja. Idite kod vašeg ginekologa i prosto se posavetujte i vidite šta vama najviše odgovara. Ono što moram da napomenem, kondomi, osim što štite od neželjene trudnoće, oni štite i od raznih polnih bolesti. Tako da molim vas, znam da većina ne koristi kondome, ali ukoliko ipak niste sigurni u neku osobu, molim vas koristite. Mi žene uvek, uvek lošije prođemo što se tiče toga. Kako ne dozvoliti da društvene mreže utiču na naš život? Nikako. I recimo ja se veoma plašim za moju Dunju. Prosto, ja ne znam, ja kad uđem recimo na Instagram, ok je meni sređivati svoje fotke. Malo negde neku tu kao nesavršenost, nešto što vam bode oči, malo namestite boje. Ali to je sad uzelo nekog drugog maha što se meni ni malo ne dopada, gde se menjaju lični opisi. I mene je strah prvenstveno za te osobe koje preteruju. Pitala bih šta se dešava onda kada se pogledaju oni ogledalo. Ok, postavimo sliku na društvenu mrežu. I svi su oduševljeni i svi pišu komentare kako ste savršeni, kako ste ovakvi, kako ste onakvi. Šta se desi kad ste sami sa ogledalom jedan na jedan? Kad taj struk je ovoliki, a ne ovolicni, ili kada je guza malo veća nego što je u stvarnosti, ili je guza manja, a vi napravite veću i tako dalje, prosto te neke stvari, mene više to plaši, jer, pa evo sami možete da napravite test, uđete na Instagram i uključite onaj neki filter što izmenja lice i isključite, pustite da bude normalno. Kakav vama osjećaj to stvara?
morate uvek imati u glavi da svi na društvenim mrežama postavljaju najbolju verziju sebe. Znači, ukoliko ste vi u pidžami, isprljene majice, gledate film, nije vam do života, i onda uđete, ajde konkretno pričamo o Instagramu, naravno da ćete se osjetiti loše jer sebe poredite sa nečijom najboljom verzijom u tom trenutku. Pritom, ono što pričam, izgled jeste bitan, ali izgled nije na kraju krajeva ključan. Da nekog zadržite, da nekog potpuno privučete. Prosto malo samo razmišljajte u tom pravcu. Kao krajnji lek, kako ne dopustiti? Pa ne možemo. Jednostavno živimo u takvom vremenu gde takve stvari će nas uvek doticati. Uvek težimo ka nekom savršenstvu u smislu izgleda, generalno života, savršenog posla, predivnih prijatelja i tako dalje. To nije realno. Iza svake slike stoji osoba koja ima neki problem u životu. Samo što naravno to niko neće reći naglas i naravno niko neće stavljati na društvene mreže o svojim problemima jer ko bi to gledao. Ženska prijateljstva, trajanja, odnosno ne trajanja. Ja sad kao da snijam 10 godina, ja uopšte ne znam šta sam vama pričala, pa ne znam da li ću da se ponavljam. U suštini, moje iskustvo sa ženskim prijateljima je onako, u smislu, ja sad imam divne prijatelje, ali dobro, sad imam i 26 godina, ali i u osnovnoj i srednjoj školi, recimo, mi se desila situacija gde određeni period niko od mojih najboljih drugarica nije pričao sa mnom. U suštini, mislim da u osnovnoj školi, pa ajde možda kažem i opravdano, navodno je bilo da sam bila jako razmažena, pa su me saterali doslovno kao u onim filmovima kad gledate, saterale su me u ćošak jednog ulaza i svašta mi rekle, i to me jako potreslo, ali ne, ja sad se ni ne sjećam kako smo mi ponovo počeli, tu kao da se nikad ništa nije desilo, ali je trajalo recimo, sad ne znam u osnovnoj školi koliko je trajalo recimo, ali u srednjoj je trajalo cijelu četvrtu godinu, to se desilo čini mi se pred kraj treće godine. I zahvaljujući, ovo moram da napomenem, zato što sam se bukvalno juče čula sa njim, mom Đorđu, on mi je četvrtu godinu učinio toliko prihvatljivom i bio mi pravi prijatelj i jedina osoba koja je sa mnom pričala i koja mi je pomagala da izguram tu četvrtu godinu. Moj vam je savjet da se toliko za prijateljstva ne vezujete. Ja volim sve moje prijatelje sada i smatram da su fantastični ljudi, ali prosto nisam više klinka koja pridaje značaju u smislu da se mi sad nešto potresamo. Mislim, vidim da svi tako funkcionišemo. Znate, ono, ne znam, dogovorimo se nas pet na kafu, ako jedna ne dođe, nije ko ranije, sad ne znam, da se ljutimo, da tu pravimo skandal. Dale i tako to, nego prosto ok, nema veze, ako neko kasni 2 sata, nema veze, mislim, uopšte se nekako ne opterećujemo kao ranije. Zato, mislim, meni je baka recimo od uvek govorila, jedan će ti biti pravi prijatelj. U suštini ja imam dosta prijatelja i srećna sam što se toga tiče, ali opet kažem, nekako ne ulažem 100% sebe u te odnose kao nekad. Ja ću uvek biti tu za njih, ja ću šta god da im zatreba u bilo koje doba, dana i noći, znači ostavljam sve, idem i pomažem, ali prosto trudim se nekako da više uplićem svoj um u te odnose nego srce. Ako to uopšte ima neke poente, ali verujem da tako i radim prosto zbog tih situacija koje su mi se desile.
prosto nekako vas nauče kako da funkcionišete. I nažalost, ono što mislim da se dešava danas u društvu je što su ljudi se više druže iz nekih koristi, koje god vrste to bile, nego zaista zato što nekome odgovara ta osoba. Ne znam, možda grešim. I ajde, evo, poslednje pitanje, da vas ne bi udavila sa ovim preozbiljnim videom. Ajde ovo, prevara u odnosu, kako je sprečiti, mada mi ovo više dođe kod draga saveta nego girl talk, ali mi žene jesu malo preusmerene na te muško-ženske odnose više nego na ove teme. Zaista sam malo dobila pitanja vezano za, ne znam šta bi mogli girl talk da bude, ali ne znam, kozmetika, neki preparat ili eto, to je epilacija, depilacija, brijanje i ostalo. Uglavnom, prevaru nikako ne možete sprečiti. Ukoliko se desi, desila se. Ono što vi možete sprečiti je da ne opterećujete sebe sa tim. Ukoliko vam nešto ne da mira, razgovarajte sa vašim partnerom, ali ne da ga napadate, ne da ga davite, jer muškarci su malo kao deca. I malo drugačije ako pristupite sa njima, sa svakim muškarcem, i za onih koji mislite kao nema šanse da razgovaram o tome, moći ćete da razgovarate, samo svakom muškarcu treba da pronađete pristup. Razgovor, ukoliko nešto sumnjate da nije ok u vašem odnosu, a s druge strane ne mora ništa da bude loše u vašem odnosu, ne mora to nikakve veze da ima sa vama, a jednostavno to da se desi, jer prosto osoba je takva, imate neke osobe koje zaista, kako da vam kažem, radi to da se kriju, da se ne zna i tako dalje. Tako da, ukoliko je sudbina da se to desi, to će se desiti. Ono što vi možete da uradite jeste da u svakom odnosu dajete 100% sebe, naravno osobi koju smatrate da to zaslužuje, da radite malo na strasti, malo nekada se sredite, malo nekada iznenadite vašeg muškarca itd. itd. Nadam se, devojke, što je ovo uglavnom za žene video, ubiće me neki muškarci koji su mi pisali, molim te, jel može neki video da i mi gledamo. Uglavnom, vidimo se brzo u sljedećem videu. Nadam se da će vam išta od ovog mog blebetanja pomoći. I to je to. Da ne davim dalje. Vidimo se.